Evo sad idemo Didovim stazama revolucije. A da bi išli Didovim stazama revolucije morate imati ovako evo ovako. Znači to se zove kosir. Sa ovako malo to, znači, raskrči da moraš proći Didovim stazama revolucije. Ali Didove staze revolucije su zarasle sve. Znači, od svih naših Didova i njihovih staza revolucije su zarasle. Tako da, to su nove generacije odrasle, a Didove staze revolucije su zarasle. Šta ćeš?